Dosta je ovo za prvi nivo. Sad diži plati i penzije, diži plati i penzije. Opisno su žakali u Briselu. Preto rezolucijom UN. Drži standard kad odgovorim. Ajde brže da ne padne standard, ću posjeća prste. Evo, fali mi još. Evo ga! Šta radite vas dvoje PC dan? Igramo. Mi smo Vučić, dižemo i gradimo standard. A oni su opozicija, pa ometaju. Deco, to je lepo. Ali život nije video igra. Izađite na izbore pa tamo izaberite bolju budućnost. Dobro, partija juče. Za malo da vas pobedimo. Glasali ste? Da, za Srbiju sutra. Ali juče ste igrali za opoziciju. To je bila samo igra, a ovo je naša budućnost. Aleksandar Vučić, Srbija sutra. Budućnost u tvojim rukama.